Boga mi, dimi za sve pare. Mnogo puši zato što je izlapelo gorivo staro. Ispario mi alkohol, da? Da. Ali ne sparim ovo kad radi, a? Ne, ovo, mislim, lepo je, gore. Ne, ali motoru ne spadi više ulje, šta? Ne. Ovo se nakon se ne radi. Pazi, ako imaš dovoljno snage, neće ništa da mu šteti. Pa idem.